Dobar dan, još jedan Grand News zapravo počinje. Pa izgleda da jeste, pošto je svaka druga u svetu razvedena, nažalost. Odavno sam ja bez sultana. Eto, zato to radim da bi me pitali. Minu Kostić zatekli smo u teretani, a da li je pored vežbanja bilo i pesme, pogledajte u narednim minutima. Već 20 godina Mina Kostić slovi za jednu od najzgodnijih pevačica, a mi smo se uverili da iza svega stoji decenijsko vežbanje sa njenom prijateljicom Sanjom. Pa dobro, ima i toga, ima i genetike. Sanja, je li ovo dobro ili ja zabušavam? Ajde, kaj li? Mora nešto da se radi. Da. Dobro je, samo da otvori gora. Hvala, opa, pa, parlo, Žiko. Hvala Sanji, posle toliko godina. Pa nek... Bravo. Aha, da. I dole. Tako ja malo baš ne slušam, ali ona je već navikla samo. Međutim, Minina instruktorka ne želi da prisvoji sve zasluge za sebe. I da ti istrilo kaže, Mina je fabrički dobro, ona je rođena zgodna, ali eto ja volim da se hvalim kako sam je ja napravila. Pa jesi, Dobro, ja je održavam. I kako ono prelepo izgleda. Pogledajte, 40 i nešto godine generacije. Čuti, ne priče. Nebitno. Izgleda super i kad sam je upoznala svoje vremena u jednoj teretani, ona je mene fascinirala kako izgleda, kako je pozitivna i ja sam poželela eto da budem sa njom, da budem u njenoj grupi, a onda je tako počeli smo da se družimo i sad smo baš dobre prijateljice i dobre drugarice, a ujedno i lepo meni, lepo njoj, ja treniram, ona peva sa mnom, idemo, družimo se i stvarno nam je lepo. I evo, verovali ili ne, 12 godina. Nema dalje, nema dalje. A ume li Mina da zabušava tokom treninga? Gledaj, ona ne stvarno voli da radi, uopšte ne zabušava. Znači ona i kad joj je teško, ona trpi. Ja radim i kući online, treba kraj. Žiko. I znaš šta, vežbamo ovde, a vežba i imamo neke nasimljene treninge, pa vežba i kući, znaš, zbog ove situacije, tako da ona vežba svaki dan. Za Minu očigledno ne postoje teške vežbe. Da, to obožavam. Jedino nisam nešto oduševljena onaj taj bo, ali zavolila sam i njega vremenom. Tako da ovi kod Sanje je stvarno sve super, iako si nekad umoran, ona ti takvu energiju da. Ja sam stvarno danas bila prezauzeta, ali sam stigla da dođem na čas i ako izgubim jedan čas, kao da nisam svoja. Bio si brat i drugar, bio si kum i čuvar. Udaranje i šutiranje džaka je nešto što nikada ne radi. Jer ja sam samo nežna žena, a svaka žena tajnu nosi. Ma boli me uo za sve, ja imam svoje sne. Tako da ovde sve što treba Sanja odradi, znači sve, full. Sve što Mina radi, to kod kuće ponavlja i njena ćerka. A šta ću ja, ona dete šta god vidi od mene i ona me oponaša. Oponaša me u svakom smislu, kako god da se ja ponašam, oponaša i ona mene, meni je drago zbog toga. Na kraju krajeva i njen tata i ja smo neko ko i tekako volimo sport, bavimo se sportom i jako je dobro da prenesete na svoju decu i to znanje. A drugo, Sanje, kad god dođe mi moramo nešto novo da izmislimo. Umeđu vremenu je Mina snimila i dve nove pesme. Pesmu Razvedena i duet Utama. Da, to se desilo sasvim slučajno. Dobila sam Razvedenu i onda Mačka Utama. Onda ćemo možda i svi zajedno da uradimo spot ponovo za tu kao neki cover. Ovo ono. Pa da, sutrika. Pa to ćemo i uraditi. To razmišljamo, Sanja, imamo neki plan, neku koreografiju. I ja i još neke devojke koje budu htela, naravno koja se bude prijavila, koja neće, ne mora. Nije bitno, mi uživamo i mi to volimo, tako da su super reakcije za Razvedenu, mogu vam reći, kažu da je hit. Razvedena, razvedena, ostavljena, ja sam žena. Mina sada ima novi hit svih žena ili novu himnu žena. Pa izgleda da jeste, pošto je svaka druga u svetu razvedena, nažalost. Ja ne bi više volao da se takve stvari dešavaju, ali Bože moj, molit ćemo Boga da se to ne dešava. A onda su nam pokazale kako vežbaju i naravno ništa bez Minine pesme. Slavija, moramo ti, slavu posloveni, bez drugara i para i ljubavi, to ne popita mi. I opet, slavija.
Tijana Milintijević otkriva da je raskinula sa dečkom i da je karijera na prvom mestu, a i Žena od Sultana 2 uskoro izlazi. Novogodišnji poklon svima koji je vole biće nova pesma Tijane M, poznatije kao Žena od Sultana. Pa ja se nadam da nećete još mnogo. Ovih dana planiram da uđem u studio i da napokon otpevam to. I onda nam ostaje samo da snimimo taj spot. Eto, ako nam ovi uslovi oko koronavirusa dozvole, ako nas ne zatvore, sve će to funkcionisati super i do nove godine će izaći. Ako ne, onda ćemo morati, nažalost, svi da pričekamo, ali ja se nadam jer sam jako nestrpljiva. O kakvom projektu je reč, ništa nismo uspeli da saznamo, jer se sve čuva u najstrožijoj tajnosti. Joj, mislim da ne. Ne sam ništa da otkrijem, zato što eto, to je sad neki naš dogovor u timu, zato što je baš pravo iznenađenje i sve nekako povezano sa cijelom pričom spota, tako da ne bih smela da kažem ime još uvek. Ceo život i njegova sisena. Ono što je otkrila je da će ovoga puta imati mnogo veću odgovornost kao glumica u spotu. Pa u suštini mislim da će biti opet jako bitno da budem ja tu nekako ultra mega giga seksi, možda i više nego u prvom spotu, ali će svakako biti više tih nekih glumačkih zadataka nego u prvom, tako da ja stvarno tome radujem jer obožavam da glumim i eto tamo ću se oprobati malo i u tim vodama. Tijana je dobra imitatorka. Samo oni retki imali su priliku da vide kako imitira Cecu. Ne Cecu, mislim, ovako neke, možda neke pevače ili likove koji su, ajde, specifični, ali nisam nikad to ja predstavila javno, tako da ne bih. Idi samo, idi njoj, mene vredan nisi. Jedna njena koleginica je nedavno izjavila da na estradi vlada Cecijada, jer sve pevaju kao ona. Mislim da ja stvarno ne trudim da ličim na bilo koga. Moguće je da je to što je rekla, mislila glasovno, ono, kad peve. Ne, pa znam, razumem, nego možda je mislila da glasovno pokušavaju da imitiraju Cecu. To je vrlo moguće, ja sam imala priliku milion puta da čujem, eto, pevačice čak i koje nisu poznate. Tako da, eto, to je jedno. Ja stvarno ne trudim da bilo koga imitiram, nekako želim da budem svoja i da me ljudi prihvate takvu kakva jesam. U medijima se priča da je Žena od Sultana sada slobodna devojka. Jo, još odavno. Mislim, ako se misli na Sultana iz spota, a na pravo? Ne, odavno sam ja bez Sultana. Tako da, nemaš briga što se toga tiče. Dečko mi je školarac, pa mu šaljem džeparac. Mnoge njene koleginice opekle su se u ljubavi sa muškarcima koji manje zarađuju od njih. Na koji način Tijana bira muškarce? Stvarno nije bitno sad da li je on nešto mnogo uspešan kao ja ili manje uspešan, ne gledam to na taj način. Bitno mi je kako se on ponaša prema meni, kako se ja osjećam u toj vezi. Nije mi stvarno bitno da bude tako isto uspešan kao ja ili već ne znam. Baš mi je bitno kakav je čovjek. Nije toliko bitna profesija sad, zanimljivo. Kažu da pesma zaživi tek na nastupima, ali njena je uspela da traje bez obzira što nije bilo mnogo nastupa. Svi čekamo neko bolje vreme. Kako je ova situacija, ja sam dobro i radila, eto, gde je moglo se, onako, zavisi od grada do grada, kakva je situacija sa koronom, svuda je različito, eto, gde su dopustili, bilo je doduše sa ograničenim vremenom i ograničen broj ljudi, ali šta da se radi, šta je tu je. Makar sam malo uspjela da predstavim tu pesmu publici i da vidim da dobijam dobru povratnu informaciju od njih, što je meni super i daje mi snagu sad, eto, da se trudim dalje da druga pesma bude još bolja. Retke su pevačice koje su sa prvom pesmom postigle toliku popularnost, a umeđu vremenu pojavile su se i mnoge obrade njene pesme. Pa mislim da će svakako ostati ova pesma Lična karta i ne trudimo se da nadmašimo ovu pesmu, samo se trudimo da ta druga pesma bude stvarno dobra i da spot bude kvalitetan, bez obzira na ovu prvu, znači kao da prva ne postoji, kao da je sad ova prva, tako se ponašamo. Tako da, eto, borimo se pa kako bude, kako ljudi prihvate, oni su ipak taj najveći sud, oni daju. Čeka trenutak da se razjasni sve oko nastupa, pa će otkriti i da li će i gde pevati za novu godinu i tad konačno objaviti i novi singl. Anja Mit, pored glume, obožava da peva i zato razmišlja da snimi jednu pesmu i da vidi kako bi prošla.
Taman smo pomislili da je Anja Mit jedna od retkih žena koja je zadovoljna kako izgleda na prvoj uslikanoj fotografiji, kad nas je ona u to razuverila. Ne, kasno si stigao, bilo je 102-3 pa si onda ti stigao. Pa ženi nikada dosta, ovo je fotografisanje, nikada ti nije dobra ta poza, u stvari najprirodnije ispadne najlepše. Navikla je na pažnju muškaraca, ali komplimente za svoj izgled dobija i od žena. Komplimenti uvek prijojaju svakoj ženi, a sad onda sa godinama nekako učim da nešto i čujem, nešto i ne čujem i prosto i dobre stvari ne treba sve da prihvatite da su takve. Tako da eto, trudim se onako da ja budem zadovoljna kako izgledam i onda se to valjda prenosi. Ono što je njoj najbitnije je da je ona zadovoljna, jer je samopouzdanje nešto čime zrači. Pa najvažnije mi je da ja budem zadovoljna kako negde izgledam i kako negde pričam i šta kažem i prosto da imam onakvu kompletnu sliku da sam ja zadovoljna kako je sve to prošlo, ali kad sam ja zadovoljna onda mogu da budu i svi loši komentari, mene će baš biti briga. Za svako gostovanje u studiju Anja ima novu boju kose. Pa to ste više i vi navikli, da menjam boju kose, što kažem, godišnje izađe 80 glumaca, moram da se menjam. Često je u emisijama pokazivala svoje glasovne sposobnosti i želju za pevanjem, ali još uvek nije snimila ni jednu pesmu kako bi se sa njom češće pojavljivala. Eto, zato to radim da bi me pitali. Pa biće, znaš, ja stalno pričam da obožavam scenu, šta god radila, pevala, igrala, glumila i to je nešto što mene prati od detinjstva, tako da ne bi me čudilo sad, odmah posle emisije, da odem u neki studio. Olivera Marković, Olivera Katarina, Snežana Savić su podjednako dobro gradile i pevačku karijeru, a današnje glumice izbjegavaju muziku. Možda ima, ali neće da pevaju. Ne znam, ja uvek nešto što se toga tiče da ne bih napravila neku opštu zbrku i sebi u glavi i drugima, jer mi smo malo kao zemlja, ako nešto radite više stvari, onda kao ja, kao mnogo hteo, mnogo započeo. Da ne bih htela, mnogo započela, onda ja to onako razmišljam polako, tako da bit će, ako bude, onda trebalo baš tad da bude. U predstavi Raj na zemlji takođe peva i predstava je donedavno igrana širom Srbije. Raj na zemlji se igrao svako treće veče, međutim, evo, Stefan Buzurović i ja smo sada na svoju odgovornost malo stopirali igranje, jer nije nam ni u cilju da se ljudi prosto i razboli, sve iako smo poštovali sve mere i u sali koje su neophodne, ali jednostavno želimo taj osjećaj pune sale koje smo imali, a ne 50% kapaciteta, tako da bit će uskoro. Sad neka ova pesma krene. Postoje ljudi koji su predstavu gledali po nekoliko puta, jer i sale izađu sa osmehom i pozitivnim raspoloženjem, koje traje i po nekoliko dana. Pa to je najlepši kompliment koji možete da dobijete, da neko odi da kupi kartu više puta i da se iznova smeje. E, danas, pogotovo kada ljudima treba toliko smeha, ne da i svaki dan samo slušamo broj preminulih i zaraženih, mislim da će pozorište i sama ta predstava tek zaživeti posle ove situacije. Tako da mi smo spremni, ne damo se, čekamo vas. Nekoliko predstava igrali su i u humanitarne svrhe. Mi se uvek odazovemo na bilo kakve humanitarne akcije, iako prosto ne možemo svima da pomognemo, ali tu smo i ono, uz našu pomoć i uz pomoć svih ljudi koji žele, naravno da je to uvek lepo i da se osjećate lepo, da budete deo tima da nekome pomognete. Njena baka je najvatreniji fan emisije Nikad nije kasno, ali i najveći kritičar Anjine garderobe. Da li je sada bila zadovoljna odabirom unukine garderobe? Jeste. I rekla, au, super. Tako da super. Naše druženje privodi se kraju, ali vidimo se već sutra. Doviđenja.